Danilo Dulić je u žižu interesovanja plivačkog sporta došao 2018. godine, kada je na raznim domaćim i međunarodnim takmičenjima osvojio preko 150 medalja, od toga više od 80 zlatnih. Te godine je oborio 7 državnih rekorda u pionirskoj konkurenciji i sasvim zasluženo je izabran za najboljeg sportistu Subotice u toj kategoriji. Fizička dominacija i nagli rast imali su međutim svoju cenu, pa je Danilo 2019. godine imao ozbiljnu povredu kičme, nakon čega je usledio jedan duži period oporavka. Polako sam se nekako vraćao i te moje omiljene stvari u plivanju koje su delfin, nisam mogao da radim dosta, jer taj pritisak je veliki na kičmu tokom delfina, tako da sam to morao da pauziram, ja mislim, do jednog januara. Znači, u januaru 2020. sam počeo da plivam delfin i da se nekako spremam za to vojvođansko, to je bilo prvo takmičenje. Tako da, fizički je bilo zamorno, ali to nekako smo, onako, postepeno smo dizali formu i to mi je nekako prijelo, tako da znali smo šta radimo u principu. Prošla godina također nije bila jednostavna za ovog talentovanog plivača. Takmičenja je bilo izuzetno malo, a pored toga je preležao i koronavirus. To je, međutim, kako kaže, sada već prošlost, intenzivno se priprema za državno prvenstvo. Cilj mi je da uđem u reprezentaciju. U martu mogu da ispravim te norme i to mi je zaista onako cilj, to želim svim bićem. Treniramo na Dudovoj šumi, evo, baš na sat sa treninga, tako da ciljevi su veliki, i očekivanja su velika, ali vidjet ćemo kako će se razvijati situacija zbog korone i zbog svega, tako da mi se u svakom slučaju trudimo, dajemo sve od sebe i u klubu i mi deca i prvenstveno ja, tako da vidjet ćemo, spremamo se za taj mart i bit će dobro sigurno. Iako je i ova godina počela neizvesno, jedno je sigurno. Danilo Dulić će, kao i do sada, dati sve od sebe i možemo biti sigurni da će ovaj biser srpskog plivanja još puno puta biti tema naših sportskih izveštaja.